Izgradnja bazena za protivpožarnu zaštitu u sportsko-rekreativnom centru u selu Dojkinci trebalo bi da bude završena do kraja godine. Predviđeno je da do kraja godine bude uređeno i dvorište ovog kompleksa. Selo Dojkinci postaće atraktivnija turistička destinacija s provođenjem još nekoliko planiranih aktivnosti. U pitanju je izgradnja ograde, u pitanju je rasveta, parking mesta, bit će drvena otvorena bina, bit će jedan mali teren za sportske aktivnosti, bit će dosta tih mobilijara za decu i igračak ljuljaške i slično. Ono što takođe radimo, završit ćemo, nadam se isto do kraja sezone, je onaj deo prema Dojkinačkoj reci gde počinjemo sa ravnjenjem, želimo da napravimo jedan plato, jednu plažu ka reci, tako da kad se svi radovi završe, dobit ćemo jednu funkcionalno zatvorenu cilinu, odnosno dom će biti potpuno na neki način i opremljen. Ono što takođe radimo je obeležavanje svih tih staza i markacija, tako da deo do Pakriškog vrha s ove strane, Arbinje, Kopren, Ponor, Tri Čuke. Otkako radi sportsko-rekreativni centar, selo Dojkinci turisti sve češće posećuju. Prošle godine za 2017. plan bio da ostvarimo 1000 noćenja, imali smo preko 2000, ove godine je 1500, ali mi već smo prestigli taj broj. Pre par godina nije bilo toliko frekventno i prometno, sada je gotovo svaki vikend, uglavnom vikendi su prepuni i velika je gužva, dobro radi seoska domaćinstva, dobro radi i prodavnice, dobro funkcioniše i radi Vrelo. Direktor turističke organizacije Pirota kaže da će u saradnji sa gradskom upravom Pirot i mesnom zajednicom biti rešen i problem vodosnabdevanja koji se nedavno javio u ovom selu.